E, pa tebe treba. To je tvoje, evo ti ta paradontax, ja sam dobio novu. Eto. Ma ništa. Šta? Što si mi rekao? Želim da umre. Šta se desi? Je li napoj ili ovdje? Šta može napoj se desi? Šta je? Pa možete ne pomoći. Da, Kenjan, da bi ja jer njetan spredan ima šatu ti previje ruku, šatim da ti da prođe i može tata ti bubi. Tako te ga pusti, kako voli korecu, to jebe se meni. Pa dobro, znači ja sam nešto. Nije da nije ni do koga ja. I lepo si objasnio šta je. Ja neću što da se ponavljam. Sam si rekao, ima nešto dublje što je muči. Ne jede 7 dana, loše i to je to. To se odražava ne samo na tebe, odražava se i na sve ljude oko mene. Vidiš samo sebe jer je to i ti vidimo. Nemaš nemoći da vidiš kako ti možeš prema tebe. Ti nemaš ni malo ovoga da vidim iz nja, konkretno trenutno prema sinu malo drugačije. Ne mogu da ti pomoći. Ne mogu da ti pomoći. Smo i kako ćeš to da rešiš? Ja samo mogu to. Znači, samo kontrolišem se da ne pođem glavom kroz tako. Dobro, ali kad odeš, odlaziš i od mene odavde. Ja, ne, molim te. Ne, nego ti kažem, bit će mi teško ako ovo. Šta ja da radim bez tebe? A koja mene neće ostaviti na miru, ova publika do 6. Ja znam da neće otići odavde, samo se kontroliš, da se nisi kasap ima to, znači nije to. Ali imaš u mene da te čuvam, da sam ti to. Ja, ne, no, ti nije to važno, imao sam i mamu i tatu i ovog i onog i sve, sve to Petra i Boga imam, pa mi je loše, brate, kako to sad ima veze. Znam. Ali bih voleo da, brate, nema. I ti si imao nešto što te mučilo 5 mjeseci, ja sam bila tu pa ti nije bila dovoljna, opet si bila loša. Nema to veze s prisustvom, znači meni sam nije loša. Želim da izaćemo odavde, to je dovoljno mogu. I odeš i zaboraviš. Da, da, ja baš pričam da idem negde sama, na kraju sveta da idem tebe da zaboravim, ja, majko, sve da ne patetiš i više. Kad izađem i ne čekaš. Šta ako izađem da ima bosa? Pa ne, ovo je... Šta je realno? Pa ne, ne želim da me ne... Ako je realno, želim onda da to... ne znam što ošlo si sa mnom, kako imaš tako mišljenje i ubeđenje. Ne, ne želim. Pričaš kako te ne volim, kako sam ovo, kako sam ono, uz toj tvoji drugari pričaju da sam se ohladila. Ja sam ja pričao, sam bilo prvo o tebi. Nisam kim živim, ja upitaj. Nije, niko nije pitao, ja, jel ja pričam da si ti pričao s njim ili pričam šta ja vam pričao? Ne znam da ti čuješ rečenice koje ja izlazi iz mojeg usta. Nema potrebe. Pa ja pričam jednu ti osmu, ja tako nemam snage da se objašnjam. Kažem ti, tvoj prijatelj je tvoj drugarčić Franček, za kog se mjesec i po danu ovdje ludjelo da je zaljubljen u tebi, kog ti nemaš očima da gledaš zbog nekih stvari. Čovjek kog si, za kog su, neću ja da pričam da ne bude... Za kog si, da mene, se... mene... A da, se... tome ti pričam osoba, pa iza koje ja stojem ovdje 7 mjeseci. A da. Usta je priča kako sam se ja ohladila tebe, to je lično i tvoje mišljenje, ti si ga meni rekao pre nego što su ga svi znali za stolom, to je to, ti misliš da tebe ne, ona se ohladila, da ne, i tako dalje, i meni nije jasno šta tražiš ti za mnom. To je tačno ono što je Đedić priča za matoru. Ti si spreman da budeš sa mnom, i da, ajde, ne kažem ja da je tako, nego ti misliš da je tako. I da je tako. Ne bih bio da je stvarno tako, da znam. Kad bi mi ti rekla da je stvarno tako, ja ne bih bio s tobom iste sekunde. Znači, mi ćemo da budemo u vezi i ti ćeš da misliš da je tebe ne volim. Da... Ne, pa ti misliš da ću tebe da ostavim, kad si pričala, što si onda samo u vezi. To ti se svodi na isto. Pa, napravo sam krenula sam da vezujem na to. A što je Đedović rekao za matoru? A što poredi? Poredi sebe s matorom? Ne, ne. Poredim rednu rečenicu koju on izgovorio za matoru i s tim možemo da se poistovetimo i ti ja, ako možda mi dozvoriš da kažem tu rečenicu.
Ta rečenica je zvučala tako da bi matora pristala na sve, čak i kad bi Sanja rekla da je sa njom, da je ne voli, da bi ona opet bila s njom, da bi potpuno na svoju potrebu emocije. Pa ne, dobro, ja kažem. Ja ne bi u životu bio s tom. Dobro. Evo, ne bi nije bilo s tom kad bi znala da bi imaš odno. Nebitno. U suštini, ne znam, ne mogu, voli me sve. A možeš ti nekad svoje mišljenje da svodiš? Nekad. Ne, ko je porekao mišljenje? Jesam ja iznala neko svoje mišljenje? Da... Ja da sam siguran, zato ti pitam, da sam siguran u to, ti mene navoliš jer nikad ne bi bih slovo. Pa što onda pričaš stvari, izgovaraš stvari u kojoj nisi siguran? Ponašanje mi delo je kao da se shvatiš. Ponašanje. Ne znam ti depresivno, samo ti delo je kao da se... I depresivno između. Pa između ostalog. Ti dođeš u pošijonu, niti dobro i krivo ti je što ne jedem već 7 dana što se raspadam, živa, ne spomniš me na hlađenja. A znaš što mi je kontradiktorno u odnosu na to što pričaš? Prema meni samo mene teraš, a sa drugima se smeješ, uživaš za svojom svojom. Nisam tam pozvan. Pa znam, nego to mi je. To sam nekad 2-3 šale padnu za tog večera za tom, ja se gistorno smijem. Znači, daj molit. Znači, nekako je vas. Pa nije. Samo sam... Ako je Sandro sam ono naprošao kurca malo pre, vjerojatno ti je jasno da nije samo ti. Vidiš da mi Marku ne pričam šta mi je da mu ni ne prilazim, da nije ništa. Znači, nema to veze s tobom kad Marku ne prilazim, nema veze. Znači, ja želim da odem odavde, to je to. Ja sam se zasjetila ovog prostora. Ne, ne. Zasjetila sam se da lupam sve živo po kući, da pišam po njim ljudima koji su mi doveli ovde. Zasjetila sam se svojih stanja, zasjetila sam se sebe. Molim? Baš ti je drago što? Upravo si, Nenade, ja te previše dobro poznam da bih ja mogla s tobom da pričam o svojim problemima, zato što se sve svodi na tebe. A ne pričaš o problemima kad ih ne iznosiš? Ja ti upravo pričam neke detalje, a ti isto sve ono što je. Tvoji detalje, ovo sve što znam, što ne kažeš konkretno šta je, znam da je utvora, to znam i znam da želiš da izađeš. A šta je razlog? I upravo ti pričam, zasjetila sam se svojih sranja, zasjetila sam se toga da pišem po ovoj kući time što im lupam po kući, zasjetila sam se drugu godinu da redom da izlazim bez dinara, zasjetila sam se komentari sa njom, zasjetila sam se svega. Mislim da sam sredinčan, vidim se kupu. Dobro, samo te pitam, često ovako, gde sam ja u svom tom prostoru? Ja. Pa ja, da. Sa mnom si u vezi. Ne žika. Ja. Nije ne bo. Nije na drugu teoriju u glavi. Sveća biće i materije. Šta mi je to da ne vidu što sam se ovdje upadila? Pa dobro. Što sam? Da vam zapravim kada bi...